U ovoj zemlji kultura je statistička greška. Nauka Semone sa kupljenim diplomama je egzibicionizam. U ovoj zemlji ljude posmatraju kao trošak, a radnici se iznajmljuju, a ne zapošljavaju. Ovo nije ona zemlja o kojoj smo kao deca maštali, u kojoj se lepo živi. Mi smo u njoj okupirani, rekao je obraćajući se Užičanima kandidat za predsednika Saša Janković. Je stvarno previše očekivati od nas da imamo sopstvenu državu u 21. veku, u kojoj ljudi odgovaraju za to što rade, u kojoj građani odgovaraju pred zakonom, a ne pred partijom, a još su odgovorni oni koji taj zakon treba da sprovode, organe vlasti. Ja stvarno mislim da to nije nikakva za nas nemoguća misija. Želim da Srbija bude zemlja u kojoj se pravi kajmak i peče rakija, ali zemlja u kojoj se piše autentični doktorati, gde se ne preti otkazima zbog izražavanja svog mišljenja, gde se u bolnicu ide sa knjižicom, a ne sa kovertom, naglašava Janković. Zamislite Srbiju u kojoj želite da živite. Kako izgleda ta Srbija, kako se vlast ponaša prema vama, kako se vi ponašate prema vlasti, kako se ponašate prema komšijama, kako se oni ponašaju prema vama, kome se obraćate kad imate problem i šta očekujete za uzvrat kad nečiji problem rešavate. Proverite kod nas 11 najviše liči na takvu Srbiju i glasajte ne za njega ili nju, nažalost, nema ni jedne kandidatkinje, glasajte za sebe. Glasajte za sebe, nemojte propustiti ovu priliku, jer svaki dan nam se izmiče tlo pod nogama i uskoro, kogod da bude predsednik, neće imati kome to da bude, zaključio je Janković.